Dobar dan, dobri ljudi. Srećan i blagosloven vam badnji dan. Danas je 6. januar i danas se tradicionalno ide u šumu po badnjak. Neki se i vrate ko badnjak, ali to je druga tema, nećemo to i sad da komentarišemo. Znam da postoje razni običaji, znam da postoje neka pravila, ali ja ću da vam pokažem kako se to radi u Grdelici, to jest tačnije naselje Kaladžici i kako to rade neki moji komšije. Vi slobodno možda pišete u komentar kako vi to obavljate kod vas. U grad znam da se badnjak kupuje, ali tako je kako je. I popeli smo se na brdo iznad naše naselje Kaladžici, tu je i krst. Inače, ovde su litije na Beli petak i onda dođu ljudi ovde, počaste se, druže se, znate već kako to ide. Ovde u šumu ima dosta hrastovina, to je kod nas badnjak, znam da neko bere i cer, ali kod nas je to mladi hrast u pitanju. Inače, ovaj krst je bio zapušten dugi niz godina i onda pre par godina neki fini ljudi iz naše ulice su setili da to obnove, sakupljen je novac i evo ga, nov krst, nova nadstrešnica, će budu i klupe da se još lepše družimo za seosku slavu. Kod mene. Prvo se krstimo, tako? Ajde, pomozi. Ovo je brat Mima i njegov sin Čićilija i sad će oni da pokažu kako se pravilno seče hrast, to je badnjak. Bratić sipa vino. Da. Šta posle vino ide, Ilija? Posle vina ide pšenica. Dobro, i onda? Badnjak sečemo na istok 3 puta. Znači 3 puta se mora sečati to drvo. Ajde, polako. Ajde. Dobro. Još jednom i to je to. Bravo, sad će ga tata reši, to je to. Iver nosimo kući, je li tako? Iver se nosi kući, eto. A šta vi posle radite s taj badnjak? Posle ga nosimo kući i uveče ga palimo. Aha, jel ceo nosite u kuću ili ostavljate ispred kuću neki deo? Ne, ispred kuće stavljamo preko dana, a uveče ga palimo. I onda ga zapalite u kuću, onako ove žiškice ispadaju. Ko se kaže, koliko žiškice, toliko pare ili zdravlje, kako ide? Koliko varnica, toliko parica. Da, koliko varnica, toliko parica. Bravo. Vetar nas nije ostavio na miru 2 sekunde. Vidjeli ste kako se seče badnjak, kraća verzija i kako to protiče. Ono što je još bitnije i što ste isto vidjeli jeste da na mlađima svet ostaje i tako i treba da bude. Ono što znam da mnogi preferiraju i što se meni isto sviđa jeste da ljudi ustaju pre zore, znači pre svitanja i idu da iseču badnjak, ali kao što sam već rekla, to sve zavisi od čoveka do čoveka, od mesta do mesta, kao i od toga šta preferirate. U svakom slučaju,
nek si radi kako voli i kako mu odgovara. Bratić nabavio dren. Dren se stavlja na trpezu. Zdravko dren. Da, Zdravko dren. A i Bratić pojede jedan i zato je tako zdrav. Da. Inače, ja se ovog čovjeka znam najviše u svom životu. On ima 40, ja imam 36 godina. Lele, šta si mator čovjek? I družimo se od malena. Ali sam totalno zaboravila koliko si ti mator. Samo 40. Za razliku od mene, devojčica. Znamo se jedno 30 kusur godine. 35 tačno. Sad sledi popodnevni odmor, a nakon toga vas vodim u crkvu, hram Svetog Jovana u Grdelici, da vidite šta se tamo zbiva pre večere porodične. Tako da ostanite i dalje u videu sa nama. Nadam se da ste uživali do sad i obavezno udarite taj subscribe, to jest zapratite. I stigli smo ispred crkvu Svetog Jovana u Grdelicu. Ljudi se polako skupljaju, ima vince, ima čaj. Čekamo paljenje badnjaka, a čuo sam će bude i neki vatromet, tako da ćemo svi zajedno to da vidimo i da prisustvujemo tome. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Vidjeli ste od svega pomalo, ja se nadam da ćete večer provesti sa svojom porodicom u miru i blagostanju i u zdravlju da dočekate sutrašnji najveći praznik, Božić. Ja ću vam unaprijed čestitam. Mir Božji, Hristos se rodi, srećan badnji dan, srećno badnje veče, živi i zdravi mi bili. Do nekog sljedećeg susreta, sve sam vam pokazala.